Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Ja se zovem Aleksandar i danas ću vam pokazati kako smo zamenili jedan ovakav neispravan ventilator u kupatilu. Da pođemo od početka. Ovdje vidimo jedan ventilator koji je neispravan, ne reaguje, ne radi, znači pokušamo ovdje u hodniku da ga upalimo, pritisnemo prekidač, ali vidimo da ventilator uopšte ne reaguje, znači da je pokvaren, verovatno ventilator ili prekidač, to ćemo kasnije utvrditi. Sada skidamo ovu oplatu ili ukrasnu masku. Ja za to koristim ovako jedan običan šrafciger kojim otpajam masku sa ventilatora. Vidimo kako to sad izgleda iznutra i ono što možemo vidjeti da je ovdje i u jednom delu ventilator izgoreo i da je najverovatnije neispravan, ali svejedno dodatno ćemo provjeriti. Sada mi pomoćnik, asistent u stvari pomaže da upali prekidač i ugasi, pa ćemo ovdje vidjeti, evo vidimo lampica gori, znači da prekidač propušta struju na ventilator, ali ventilator ne reaguje. Vidimo iz kog razloga, zato što je izgoreo, vidimo da je ovdje i plastika polomljena. Sada kao prvo ćemo da isključimo da skinemo ove žice od struje sa luster kleme. Otpuštamo žice i vadimo ove žice za dovod struje. Kada smo oslobodili žice za dovod struje, proveravam za svaki slučaj da li nema struje, ali nema. Sada nastavljamo sa skidanjem ventilatora tako što odvijamo ova dva šrafa koja drže pričvršćen ventilator za zid. Za to koristimo ovako jedan običan šrafciger, krstasti. Kada smo odvrnuli šrafove koji drže ventilator, možemo i da skinemo ventilator. Ono što ovdje vidimo je rupa u kojoj se stavlja ventilator, koja je u našem slučaju veličine 110 mm, što nam je bitno za nabavku novog ventilatora, jer ako nabavimo veći ne bi mogli da ga ugradimo u tu rupu. Vidimo da ovaj novi ventilator koji je stigao, da žice nisu spojene u ovu luster klemu koja se nalazi na oplati, pa ćemo to sada učiniti. Vidimo da su ove dve žice koje vode napon do ventilatora iste boje, to znači da ne moramo puno da razmišljamo koja je faznik, koji je nulti vod. Meni je bilo lakše da skinem luster klemu i da pričvrstim žice, pa potom da je vratim. Vidimo da je šema veoma jednostavna, električna. Sada ću da vratim ovu luster klemu na njeno mesto, odnosno na ovu oplatu. A pritom ću i da uporedim stari i novi ventilator, da vidim u stvari ono što me interesuje, gde su ove rupe za montiranje za šrafove, jer želim da iskoristim one stare rupe i tiple u zidu i šrafove, i zato su mi potrebne ove dve rupe koje ja nemam, ali ću ih izbušiti naknadno na ovoj oplati od ventilatora. Sada sam označio, stari mi je bio šablon ventilator, i označio sam mesta gdje ću da izbušim dve nove rupe. Za bušenje tih novih rupa ja ću danas koristiti ovakav jedan improvizani alat, znači burgiju ručnu, koju sam sad tu improvizao da bi izbušio rupe ove dve u plastici. Pošto je plastika u pitanju, može i ovako, ne mora da se koristi bušilica.
Evo, ja sam izbušio ove dve rupe i praktično pripremio ovaj ventilator za montažu na zid. Kada stavim ventilator na njegovo mesto, provući ću žice ovde kuda je predviđeno, međutim, ono što mogu da vidim, žice su mi kraće za nekoliko milimetara i ne mogu da dopru do luster kleme i zbog toga moram da izbušim još jednu dodatnu rupu na oplati ventilatora kako bih žice približio luster klemi. Evo sada kroz tu novu rupu provlačim ove žice za dovod struje. I sada vraćam ventilator na mesto. Sada mogu da ga učvrstim, pošto vidim da će žice dospeti do luster kleme. Sada prvo učvršćujem ventilator za zid. Naravno, opet koristim običan šraf ciger da bi uvrnuo ova dva šrafa koji drže ventilator. Uvrćem šrafove i ventilator je pričvršćen, a sada spajam ove žice za dovod struje u luster klemu. Prvo sam spojio nulti vod, a sad ću da spojim i fazni vod. Vidimo kako izgleda šema, veoma je jednostavna. Kada sve to pričvrstimo i spojimo, praktično je ventilator spreman. Pogledat ćemo kako sve to izgleda ovako izbliza. Vidimo da je spojen. Još ostaje da namontiramo ovako ovu ukrasnu masku. Postavio sam masku na mesto, ali mi izgleda nešto smeta. Možda je neka žica nije dobro nameštena, pa mi odbija ovu plastiku. Evo, sad je sve u redu. Još samo da utisnemo malo. Ali evo malo sile i evo ga, sad je sve namešteno onako kako treba. Probat ćemo da vidimo da li ventilator radi, probamo i vidimo da naš ventilator radi i sad može normalno da se upotrebljava. To bi bilo sve od mene za danas, nadam se da vam se video svideo. Slobodno možete ostaviti svoje komentare, lajkovati video, deliti video, a mi se vidimo u nekom novom projektu, a do tada doviđenja.